Razgovaramo o lokalnim izborima koji su, da podsetimo, održani u 89 gradova i opština u Srbiji, bili su dobro sprovedeni i biračima su ponuđene različite političke alternative, to pokazuje izveštaj Međunarodne misije za posmatranje izbora. Lamberto Zanier, šef misije za posmatranje izbora ODIR-a, kazao je da je izborni dan protekao uglavnom glatko, ali su negativno uticali brojni proceduralni problemi, tvrdnje o pritisku i kupovini glasova i izolovani slučajevi nasilja. Kandidati su mogli slobodno da vode kampanju, ali je dominacija vladajuće partije i podela unutar opozicije smanjila konkurentnost izbora. Posmatrači ODIR-a su u 7% posmatranih biračkih mesta glasanje ocenili negativno zbog učestalog narušavanja tajnosti glasanja, kao i zbog uređenja samih biračkih mesta. Takođe, upotreba različitih imena i brojki za opozicione liste i nekoliko lista sa nazivima koji zvuče slično, koje su navodno proglašene da bi zbunile birače, uticali su na mogućnost birača da donesu u potpunosti informisanu odluku o tome za koga će glasati. O izborima, o rezultatima izbora i svemu ovome što je usledilo nakon izbora razgovaramo u narednim minutima. Gosti redakcije ovog jutra su Miloš Terzić, član predsedništva SNS-a. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Sa mnom u studiju takođe i Zoran Milosavljević, politikolog. Dobro jutro, hvala vam što ste gost redakcije. A preko video poziva u emisiju uključujemo Vladimira Gajića, advokata i predsednika Narodne stranke. Dobro jutro, gospodine Gajiću, hvala što se uključujete u redakciju. E dobro, počet ćemo evo razgovor ovde u studiju. Gospodine Terziću, da počnemo razgovor sa vama. Malo ćemo se osvrnuti i na pisanje današnjeg Kurira. Izdvojeno je 5 udarnih vesti sa izbora, odnosno neki zaključci koje možemo da izvučemo nakon izbora. Prva tačka, nezabeležen trijumf liste oko SNS-a. Analitičari su već tog dana, to veče zapravo nakon izbora, rekli da je ovo zaista veliki uspeh za SNS, da ne samo da su potvrdili uspeh, već su i nadmašili negde očekivanja i procene koje su bile uoči ovih izbora. Pa kako vi to komentarišete? Kako biste prokomentarisali, evo, ako pričamo konkretno u Beogradu, jel to jeste ubedljiva pobeda SNS-a sada bila? I čista i ubedljiva pobeda, ali to je ono što ne sme da nas... Bez obzira na manju izlaznost. Da, bez obzira na manju izlaznost, ali to je ono što ne sme da nas ulenji nikako. Dakle, nema nikakvog prostora za euforiju, slavilo se to veče i sada je vreme da nastavimo da radimo, da sprovedemo sve ono što smo obećali, ono što smo kandidovali, a naša platforma jesu bili naši rezultati i sve ono što smo ostvarili u ovoj, da kažem, deceniji uspeha na polju ekonomije, politike, razvoja, napretka srpske države i građani su nam se odužili glasovima na ovim izborima, dali apsolutnu podršku Srpskoj naprednoj stranci i listi Beograd sutra, Srbija sutra u drugim mestima i u drugim opštinama i zato je važno da usmerimo sada svu našu energiju i da ostvarimo sve ono što smo definisali kroz onaj plan koji smo predstavili građanima u 10 tačaka razvoja i napretka Srbije i da se usmerimo sve naše potencijale na realizaciju onoga što podrazumeva jedan razvojni projekat kakav je EKSPO 2027. I zato je važno i da Beograd nastavi da napreduje, da Srbija nastavi da napreduje. To je jako bitna stvar za sve nas što se samog izbornog procesa tiče, sve je, dakle, prošlo zaista glatko, osim toga što je zabeleženo nezapamćeno gotovo nasilje jednog dela, moram da kažem, opozicionih predstavnika koji su očigledno isfrustrirani jer nisu u stanju da imaju snažnu stranačku infrastrukturu ili uopšte stranačku infrastrukturu i da se bave izborima na način kako se svi u svetu, možemo slobodno da kažemo, ili u demokratskim zemljama bave. Ja ne vidim nikakav problem u tome što mi taj dan pozivamo naše simpatizere, naše članove i stranačke baze, što imamo i posjedujemo call centre i što na jedan ozbiljan i odgovoran način pristupamo izbornom procesu kao ozbiljna i odgovorna organizacija na političkom nebu i na političkoj sceni Srbije. Dakle, naš zadatak jeste da u narednom periodu nastavimo ekonomsko, vojno, političko osnaživanje srpske države, da nastavimo borbu za zaštitu naših nacionalnih interesa i vrednosti, posebno po pitanju Kosova i Metohije i posebno po pitanju Republike Srpske. Dakle, odgovornost je na nama, rezultate imamo, ali je važno da uđemo u ovo drugo poluvreme na jedan ozbiljan i odgovoran način i da ostvarimo sve ono što smo građanima obećali
obećali. Obećali smo im i 2014. kad smo preuzeli punu kontrolu za upravljanje srpskom državom, da ćemo ostvariti i bolji životni standard. Na nama je da im omogućimo i veće plate i veće penzije i sve ono dobro, što smo rekli što je rečeno u okviru kampanja. Gospodine Milosavljeviću, da li onda mislite da su građani na lokalu glasali upravo za tu ideju, za plan i program koji smo čuli pre svega od predsednika Srbije Aleksandra Vučića ili za kandidate u svojim gradovima i na lokalu? Pa vidite, tu su ovi rezultati pokazali. Dakle, ću biti malo kritičan sa te strane. Imamo četiri opštine koje su pokazale, ja bih rekao po meni, manje zadovoljavajuće rezultate. I to je upravo ono što kada date nekom, da kažemo, šanse da se dokaže i da bude deo tima, on mora svoj posao da završi. Kako su rezultati pokazani, i to je nesporno, dakle, da građanstvo Republike Srbije podržalo i da je zadovoljno, znači, sadašnjim vladanjem, tako su rezultati pokazali, dakle. Ali imamo i one koji, mislim da je to jedna opomena, gde moraju da vide zašto su rezultati manji u određenim opštinama nego što je to bilo od njihovih kolega u drugim opštinama. Dakle, mora više da rade. Mora više da se obrate građane, mora više da se otvore. Nisu oni tu zapravo da jednostavno uživaju u nekoj svojoj ličnoj vlašću, već su tu za građane. I upravo to je ono što mora u narednom periodu da se ispravlja i da u narednom periodu ne bude jedna vrsta, da kažemo, tendencije da eto, imamo razliku između opština, a ovamo imate, znači, republiku. Ne može ljudi koji se bave republikom da se jednostavno bave toliko lokalom, kad ste vi već stavili tu svoje predstavnike na koje računate, u koje verujete i smatrate da imaju kapaciteta da to iznesu. Ali, isto da kažem i ovo, lokal je i tekako ogledalo za duže vreme republike. Ako imate jak lokal, to je kao kada pravite kuću i napravite jedan jak temelj, pa ćete možda moći da pravite 4 ili 5 spratova. Ako vam je i taj temelj slab, onda ne može da idete u visine. Tako da, ovo je jedna vrsta, ja bih rekao, sagledavanja realnih rezultata. Tu je i predsednik republike vrlo dobro rekao. Imali smo pojedince, ovo što se čude od građanskih inicijativa, koji su, evo, uzet ćemo, na primjer, Niš. Ne ulazim u te stranačke odnose i to zapravo ne bavim se time. Ali, s te strane, vidite, čestito je i svi su s te strane sagledali šta je to što se mora u narednom periodu poput Niša i nekih drugih opština, Tutina i gde već Bačke Palanke. Ajde, razgovarat ćemo još o situaciji u Nišu, zato što je to, evo, toku proteklog dana se malo razjasnilo, ali da uključimo u razgovor i gospodina Gajića. Gospodine Gajiću, kako komentarišete, evo, pre svega rezultate koje je ostvarila vaša stranka? Oko 4000 građana Beograda dalo glas Narodnoj stranci. I koje su vaše procene? Kakva će biti opozicija nakon ovih izbora? Čini se da se značajno promenila politička scena, ako pričamo o tom opozicijonom smislu, nakon ovih izbora. Dobro jutro. Pre svega, još jednom da se izvinim vama i vašim gledalcima što nisam uspio da stignem na vreme u studio, jer izgleda da me ova premorenost u posljednjih 48 sati dovela do toga da nisam uspio da ustanem na vreme, ali evo, u svakom slučaju, pa što se tiče Narodne stranke, u Beogradu za izbore za gradsku skupštinu naš rezultat veoma loš, dobili smo negde oko 4 puta manje glasova nego u decembru prošle godine. Sad, za to razloga ima mnogo, ali s druge strane smo dosta solidno prošli na ovim izborima u Beogradu za beogradske opštine. U 4-5 opština smo prošli cenzus i imat ćemo svoje odborničke grupe. U Srbiji smo prošli znatno bolje nego u samom Beogradu. U nekoliko većih gradova smo napravili dosta solidan rezultat, u Nišu, u Čačku, u Požarevcu. Tako da, u Užicu, u Pančevu smo tu negde bili na ivici cenzusa, tako da nam to ostavlja prostor da organizacija stranačka može da opstane i da nastavi da funkcioniše. Što se tiče Beograda, u Beogradu je došlo do, da kažem, najveće polarizacije glasačkog tela i tu očigledno radi taj duopol, tako da je teško za nekog trećeg da prođe tu u tom biračkom telu. Prema nama dosta ide ta kampanja da ćemo loše proći, da nam to pravi
i loši rezultat nego što bi realno mogli da napravimo, a ima očigledno tačna ova vaša konstatacija u pitanju, ima određenih promena, pre svega u Beogradu pokret Save Manojlovića je napravio zaista jedan vrlo solidan rezultat i oni postaju, da kažem, jedna nova činjenica na ovoj opozicionoj političkoj sceni. Vidjet ćemo sad kako će to da funkcioniše u budućnosti. Kod nas je postoji jedna zakonomernost još od 2016. godine kada se je pojavila kao pokret Dosta je bilo. Znači, glasa se dosta i po nekoj modi, da li to posle može i da opstane u političkom smislu, to je nešto što je neizvesno. Vidjet ćemo u budućnosti kako će to izgledati. Ali evo, gospodine Terziću, se vratimo na pitanje Niša. Koalicija okupljena oko Srpske napredne stranke ostvarila je ubedljivu pobedu, gotovo u svim gradovima u Srbiji, to smo već konstatovali, ali Niš je se ispostavio nakon izbora kao pomalo problematično mesto, ali evo sada i u Nišu, zahvaljujući podršci ruske stranke, mogu da formiraju vlast. Da li ovi rezultati u Nišu mogu da posluže i kao neka vrsta opomene SNS? Da, pa svakako, i to je ono upravo što je predsednik Aleksandar Vučić ono već u centrali Srpske napredne stranke rekao, a to je da mora da se razgovara sa ljudima iz opozicije, posebno u Nišu sa doktorom koji je zaista ostvario respektabilan rezultat kao neko ko vodi jednu grupu građana i da na taj način pokušamo da vidimo da oformimo i formiramo stabilnu većinu. Većinu mi posjedujemo i mi jesmo ostvarili dobar rezultat i u Nišu i u 85 opština u Srbiji i shodno tome, naravno, mi smo spremni da razgovaramo. Sećate se da smo i posle izbora u decembru, što se tiče grada Beograda, bili spremni da razgovaramo sa gospodinom Nestorovićem, ali on je pokazao jedan neodgovoran odnos i pristup prema državi i dobrim delom zbog takvog ophođenja i takvog odnosa napravio probleme i svojoj zemlji i gradu i uticao da dođemo u situaciju da imamo destabilizaciju, da imamo stagnaciju u nekom smislu i siguran sam i nadam se da gospodin doktor iz Niša neće ići tim putem, već da će pokazati jedan odgovoran i ozbiljan pristup i što se toga tiče kako bi Niš nastavio da se razvija. U Niši u prethodnih 10 godina došlo mnogo investicije, inače mi kao država otvoreno mnogo radnih mesta, to je ono što smo obećali. Zaista smo se maksimalno posvetili jugu Srbije da napreduje. 2/3 investicija, ukupnih investicija na Balkanu i što se tiče zemalja Zapadnog Balkana stiže u Srbiju. Dakle, 2012. smo imali svega 900 miliona evra ako govorimo o investicijama, sad imamo gotovo 5 milijardi. Tako da... A kakva je situacija u Čačku? Kada je reč o glasovima, zato što i tamo je takođe i SNS i opozicija su proglasili pobedu. Pa ko je pobedio? Pa, mislim, znate kako, sada kreću da teku i izborni, ono što se kaže, zakonski rokovi za formiranje vlasti. Mi imamo većinu svuda, naravno tamo gde spremni smo da razgovaramo, kao što sam rekao na početku, sa onima koji žele da prihvate našu viziju, plan za napredak i Čačka i Niša i da vidimo da li tu možemo da se nađemo i da formiramo u nekom trenutku većinu. Ako ne, naravno postoje zakonske osnove i onda ćemo vidjeti kako će u narednom periodu to da izgleda. Ono što je problem opozicije, mada nije moje da savjetujem bilo koga u tom smislu, jeste što oni, imam utisak, žive u 90. godinama i zato i gube. I to je ono što je... Šta to znači? Pa imate situaciju da se dalje vode očigledno onim priručnicima za obojene revolucije, pa pokušavaju da izazovu i da dođu do toga da izazovu efekat žrtve, da sebe predstave kao žrtvu kroz, odnosno jedan put koji vodi ka nasilju, ali očigledno to nisu uspeli. Narod ih je prezreo, vreme ih je pregazilo, tako da sve te metode iz priručnika za obojene revolucije, sve ono što su pokušavali da radi u Novom Sadu i u Beogradu kroz napade na aktiviste Srpske napredne stranke, call centre, da izazovu reakciju nadležnih organa, to jednostavno nisu uspeli da urade i neće uspeti da urade ni u narednom periodu. Ono na što smo mi fokusirani jeste napredak, jeste razvoj, jeste modernizacija, da sačuvamo mir i da snažimo naravno srpsku državu. Ako u tome budemo imali sagovornika što se tiče onih
onih grupa građana koji su ostvarili dobar rezultat u Nišu, onih koji su ostvarili dobar rezultat u Čačku, mi smo pružili ruku, pružamo ruku i siguran sam da u tom smislu možemo da dođemo do nekog najmanjeg zajedničkog imenitelja za korist i za interes građana Srbije. Dobro, gospodine Milosaviću, kako vi vidite uopšte našu političku scenu u budućnosti? Spomenuo je sada i gospodin Gajić uspeh pokreta Kreni promeni. Da li taj rezultat svedoči zapravo o tome da možda opozicioni orijentisani birači traže neka nova lica i da nisu zadovoljni do sada sa svim onim što su imali prilike da vide od opozicije, od tih poruka koje smo imali prilike da čujemo, bile su vrlo raznovrsne, čak u nekom trenutku i kontradiktorne. Da li onda sada Savo Manojlović je zapravo, evo kako piše Kurir, novi politički faktor? Vidite, to je suština za onog birača u Srbiji. Dakle, oni koji nisu određeni način bili zadovoljni sa pozicijom, a i oni sa druge strane koji su predzeli opoziciju zbog takvog ponašanja, kao što je moj sagovornik jasnio. Upravo je Savo Manojlović rezultat toga. E sada, postavlja se pitanje da li će on biti lider, da li neće biti lider. Suština je da je dobro da je neko isplivao. Pazite, da li je neko mogao da kaže da će mladi ovakav političke opozicije isplivati na političku scenu? Dobro, kažu iskoristio momentum. U odnosu na mnogo jače, iskusnije opozicionalne političke lidere koji su bili projektovani da budu takvi. Dakle, nisu se oni projektovali da će došao ovaj političar. Dakle, dobro je da se ta konstruktivna opozicija polako na neki način okuplja oko nekog, da li će on biti lider, su više rano, da to kažemo. Ali da krenu u tom pozitivnom smislu, da nemamo ovo sada, ja sam to mnogo puta govorio u medijima. Dakle, zašto su gubili do sada? Upravo zato što narod ne želi da gleda nešto što je gledao 90. godina. Dakle, neću da ponavljam ono što je moj sagovornik sada rekao, ali suština je da ja polako vidim i nadam se da će opozicija na određeni politički, državotvoran način jačati, dakle, da ne bude ono što smo gledali, mislim da to ni jedna, da kažem, nacija, ne interesuje me šta drugi rade, ali interesuje me šta se dešava u mojoj državi, ne sme da se dešava i da se prlja i veš iznosi van granica naše zemlje, ne sme da se ruši nešto što svi mi plaćamo kao poreski obaveznici i ne smete jednostavno na određeni način da šaljete poruku narodu po pitanju nasilja. Ja razumem, ali ne želim sad ni mnogo nešto da kritikujem, ali kada vi imate tako ponašanje, da ne govorim sad o ovim call centrima, pojedinačnim stvarima, ovo što je Odir govorio, to ne sme da se dešava. To ne smiju stranci da mi se daje materijal da to iznose, jer vidite, vi na taj način pokazujete, ja govorim sada sa druge strane političke, znači opozicije, pa šta pokazujete? Pokazujete prosto slabost, kada vi hoćete fizički nekoga da napadate, to znači vi nemate drugih elemenata da to radite, dakle, pokazujete da ono za što bi trebali da dobijete poene, apsolutno odlazite na drugu stranu i pravite sebi autogol, a ovamo ne donosite apsolutno nikakav pomak da vi pokažete da ste politički zreli i da sa programom određenim možete da budete konkurentni onome što vi smatrate da je nedovoljno dobro za, ja kažem, državu. Dakle, ko će onda vama verovati? Ja prvi neću verovati. E, sa te strane, mislim da je krenulo malo, jer ako imate konstruktivnu koliko toliko poziciju, pozicija onda mora da radi više, ona mora da pravi neku novu metodologiju, e onda šta se dobija? Jedni i drugi rade u dobrobit države i zajedno mogu da prave bolje rezultate. Možemo da gledamo i kroz prizmu ovoga okupljanja oko SNS-a i tog šireg spektra koji... Naravno, apsolutno. Pa niko neće dati, niko neće kazati neću vam dati, kažemo, ruku i neću vam dozvoliti da se bavite nekim konkretnim stvarima ako ste državotvorni, ako radite taj deo. To je suština, vidite. Ne da sada imamo, kao nekada, ono što je vreme pregazilo, političke partije koje se bave samo sobom i izađu svakih, ne znam, 4 godine posle mandata, ubeđujući svoje birače, već da polako političke partije je stvarno državotvoran deo države koja jednostavno ide napred i ne da se svakih put kada imamo izbore plašimo da li će možda doći do zastoja svega onoga što je dobro urađeno do tada, investicija i napredka. To je apsurdno.
Dakle, ne možemo, možda možemo da se ne slažemo sa političkim pravcima, ali država i standard naroda ne sme da se urusi. Samo ako mogu da dodam, dakle, ne želi narod, upravo ovo što gospodin govori, ne žele građani Srbije da im odluke donose nekakav Šider, Šenah, stranci i slično. Dakle, ono što su uradili kada su izašli iz okvira granica naše zemlje, kada su otišli u Strasbur, kada su opanjkavali svoju zemlju u Evropskom parlamentu, kada su se zalagali za koje kakve njihove rezolucije gde se govori negativno, isključivo i samo negativno i o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, i o Republici Srpskoj, i o našim nacionalnim interesima, i o Kosovu i Metohiji, to je bila kap koja je prelila čašu. Dakle, to se jednostavno ne radi. Ja lično, evo, moram da kažem, ja se izuzetno zalažem za to da mi donesemo u jednom trenutku zakon o organizacijama finansiranim iz inostranstva. I onda sam siguran da bi i Savo Manojlović, kao neko ko je ostvario, ajde da kažemo, određen rezultat sad u Beogradu, siguran sam imao velikih problema, jer bi verovatno ispod imena moralo da mu piše ako bi se taj zakon usvojio agent stranog uticaja. Jer recite mi, ja ne razumem zašto Rockefellerove fondacije, zašto Hakija Bazi, zašto određene strukture iz regiona i šire finansiraju takve pokrete i koji su njihovi interesi. Na kraju krajeva, ako je poenta da uđe novac u našu zemlju, neka uđe, ali neka piše. Ko koga finansira i zašto i šta se iza toga krije. Dobro, sada gospodine Gajiću, spomenula sam ovde dakle taj širi front koji je se okupio oko SNS-a i čitava koalicija koja je zajedno istupila na lokalnim izborima, to je očito doprinelo dobrim rezultatima te koalicije, ali s druge strane evo imamo primer Novog Sada gde se opozicija ujedinila, ali kažu analitičari preterana ujedinjenost je u tom pitanju zato što su se spojili neki nespojivi stavovi, kažu mešaju se babe i žabe, pa ih je to koštalo onda tog rezultata u Novom Sadu. Gde je kvaka onda? Kako da pričamo o ujedinjenoj opoziciji ako imamo toliko različite stavove i da li uopšte može doći do nekakvog šireg spektra unutar opozicije? Znate što ja mislim da ovo kad kažete ovo veliko ujedinjenje oko Srpske napredne stranke, ja mislim da to ne utiče bitno na rezultate Srpske napredne stranke. To više ovako deluje kao, da kažem, da ostavi neki utisak da tu postoji veći broj političkih stranaka. Mislim da u krajnjem rezultatu koje postiže Srpska napredna stranka, da je to 99% uticaj te stranke, a vrlo mali doprinos imaju oni koji su tu priključeni. Mislim, to je nešto što je potpuno realno. Kad je u pitanju opozicije, ima tih ujedinjenja, recimo kao što je to u Novom Sadu, koje je s obzirom na to kakva je struktura stanovništva i kakva su politička opredeljenja građana u Vojvodini i uopšte i u Novom Sadu, mislim da tu došlo do jednog jedinstva političkog koje je veoma kontroverzno. I recimo, ja sam to i pre izbora rekao da kada bi došli u neku situaciju oko saradnje sa tom prozapadnom opozicijom u Beogradu ne bi bio toliki problem, ali da u Novom Sadu, recimo, Narodna stranka sigurno ne bi učestvovala zato što se tamo nalaze neke stranke sa kojima mi ni na lokalnom nivou ne bi hteli da učestvujemo. I to je sigurno razlog zbog čega je pobeda Srpske napredne stranke u Novom Sadu glatka. Za razliku od toga, u Nišu je očigledno to još uvek u pitanju, rezultati su još uvek preliminarni. S jedne strane, opozicija se pouzdala u ono što su rezultati na uzorcima, a s druge strane, tu uvek treba sačekati konačno oficijalno prebrojavanje glasova, ali je jasno da se radi u ovoj situaciji o samo jednom odborniku u Novom Sadu koji će da pretegne na jednu i drugu stranu, od čega će zavisiti ko će formirati tamo vlast. Opozicija sada tamo ima zakonske mogućnosti da traži proveru biračkog materijala, verovatno će to da urade. Slična je situacija, ne toliko slična, ali gotovo slična i u Čačku. Tako da su to mesta gde još uvek nije sve konačno. Inače, mi danas kada govorimo o rezultatima izbora, govorimo o onome što su preliminarni rezultati, a ne konačni. Za konačno će trebati, ja mislim, još neki dan, sad idu ovi rokovi za prigovore, odlučivanje nadležnih organa o tome, tako da može da dođe do nekih promjena u odnosu na ono što je sad neoficijalno postalo službeno. Ali u svakom slučaju,
građane bi na lokalnom nivou trebale da se rukovode, njihovo opredeljenje bi trebalo da budu rezultat, da kažem, nekih lokalnih programa. Međutim, u najvećem broju slučajeva naši glasači nemaju taj razvijenu tu, da kažem, svest o lokalnoj politici. Kod nas je država je dosta centralizowana, lokalne samouprave su prilično u zakonskom smislu razvlašćene. Demokratija bi bila veća kada bi ta vlast bila decentralizowana, kada bi lokalne samouprave imale daleko veće nadležnosti nego što danas imaju. Vi kad pogledate recimo nadležnosti beogradskih opština u Beogradu ili u Nišu, još jedino Niš imate gradske opštine, to su veoma male nadležnosti, gotovo nevažne, i postavlja se pitanje njihovog postojanja. To je jedna centralizacija koja ne doprinosi razvoju demokratskog društva. I to ja mislim je nešto što bi mi u budućnosti trebali da menjamo. Ovo što su kolege govorile o potrebi da postoji konstruktivna opozicija, to ne mogu da očekuju. Mislim, opozicija, da bude opozicija takva kakva bi, recimo, odgovarala vladajućoj stranci. Vladajuća stranka je već 12 godina vlasti, napravila je ponovo velike, mislim, izuzetne rezultate. Očigledno je da u opoziciji nešto ne funkcioniše, da opozicija, ja tu uvek govorim, nema dovoljno karaktera, nema konsistentnu politiku, i to je ono što je stalno drži u toj jednoj poziciji da gubi izbore. Ovo su sad već, ja mislim, peti ili šesti izbori od 2012. koje opozicija izgubila od Srpske napredne stranke. To treba da navede sve na ozbiljno razmišljanje, da pokušaju da reše kvadraturu kruga, a to je kako se suprotstaviti na efikasan način Srpskoj naprednoj stranci, koja je sad već, da kažem, postala jedan ogroman aparat kome se nije lako suprotstaviti. Opozicija ima veoma malo aktivista, ja to često govorim, ako ćemo pošteno da govorimo u javnosti, opozicija, mislim, cijela, svi zajedno, nema ni 15.000 aktivista. Vi sa tim brojem aktivista ne možete se suprotstavite stranci kao što je Srpska napredna stranka, koja ima sve te komparativne prednosti koje inače ima. Tako da je to uglavnom jedna borba između Davida i Golijata. U Beogradu je ta situacija, da kažem, drugačija. Beograd je pre svega grad u kome i ta medijska slika daleko različitija, i građani imaju prilike da čuju više objektivne informacije. Tako da, eto, vidjet ćemo, treba se navići na sve ove poraze svih ovih godina unazad. Ali ono što ste rekli, izostaje taj odgovor na kraju na pitanje i neka rešenja i neko dublje razmišljanje o tome šta zapravo opozicija treba da uradi kako ne bi imala toliki niz poraza. Hvala vam mnogo, gospodine Gajić, što ste se uključili u naš program, i mi evo samo ovdje da zaključimo. Da, ako mogu da kažem, ne znam da li sam sagovorniku bio dovoljno jasan. Dakle, ne treba opozicijna stranka da se prilagođava pozicijalnoj stranici, treba se prilagoditi državi, državnim interesima. Dakle, ne sme da bude podele oko onoga što je državotvorno. Dakle, nemojmo ljudi u načinu sprovođena i retorici da na neki način ponovo budemo tamo gde ne treba da budemo. Dakle, ni jedna stranka ne treba da se prilagođava drugoj stranci, već državotvornosti, građanima i boljitku ove države. Dobro, ako se imaju drugačije stavove, treba jasno da se iznesu. Mi je upravo, kada je reč o tim nacionalnim pitanjima, nismo čuli jasne odgovore jednog dela opozicije, koji su njihovi stavove. Zato ja mislim za njih... Što je onda bio i problem za birače svakako. Ja ne znam za njih koliko puta to objašnjam. S druge strane, ne treba da se bude ni ljubomorno na infrastrukturu. Gospodo, radite, pokažite sposobnost. Što je naročito bitno na lokalu. Šta sad treba da radimo? Da umanjimo infrastrukturu koja funkcioniše, nekoga koji pokazuje rezultate, da bi neko drugi došao. Znači, ja ovo vidim i čitam onako opet kako ne vidim da... Samo za kraj, hoće li se glasači sada nakon ovog izbornog ciklusa malo odmoriti od glasanja? Ja sam siguran da hoćemo svi, da će naredni izbori da uslede u zakonskom i ustavnom roku, dakle 2027. kada nas očekuju predsjednički
izbori, redovni, naravno, lokalni, parlamentarni. Sada je, kao što sam rekao, na nama da nastavimo da radimo, da ekonomski, politički i vojno snažimo srpsku državu, ali moram samo za kraj da kažem, pomenuli ste neprincipijalna okupljanja u Novom Sadu. Sva okupljanja opozicije u prethodnih 12 godina mogu da kažem da su neprincipijalna i oni uporno pokušavaju da formiraju ono što je formirano 2000. godine, a to je nekakav novi DOS. Građani se jako dobro sećaju kroz šta smo prošli za tih 12 godina i da smo nakon njihove vladavine imali ekonomski razorenu zemlju i da smo ostali bez industrije, bez vojske i bez izlaza na more. Niko više ne želi da se bilo kada vratimo u to vreme i to je ključ uspeha Srpske napredne stranke. Ako na sve to nadovežemo i naše rezultate, ono što smo postigli, rezultati. A postigli smo da posle decenija i kriza i obnova podignemo srpsku državu, da od Srbije napravimo zemlju pobednika i da građanima obezbedimo ono što zaista zaslužuju, a to je bolji životni standard, veće plate i veće penzije. Hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije. Hvala vam.